jutro i dobrodošli u novo izdanje Vesti. Sa vama su Hana. Dobro jutro. Mila. Dobro jutro. I moja malenkost Taša. I ove nedelje nas je Eurocinema obradovao novim filmom. Uživali smo u projekciji crtanog filma Viktor i balerina. Ovo je priča o deci koja nemaju sve ono što mi danas imamo. A ipak će uspeti da odrastu u divne ljude. One žive u domu bez roditelja. Siromašni su, ali ne tuguju, vredno vežbaju i idu za svojim snovima. Pratite ih i postaćete srećni ljudi. Idite u bioskop sa svojim prijateljima, a pre bioskopa se malo prošetajte po gradu. Obavezno kupite kukice. One se odlično slažu u svaki film i dozvoljeno ih je jesti. Kada idete u pozorište, obavezno preskočite kokice i ni slučajno ih ne kupujte. Kokice nikako ne idu uz ovo mesto, koje još nazivaju hram kulture. Izuzetno je nepristojno bilo šta jesti tokom predstave i mljackati dok glumci govore. Svaki šum može da poremeti koncentraciju jednog glumca. Zbog ovog, nipošto ne šuškajte, ne prebacujte se sa stolice na stolicu, ništa ne jedite. Samo pažljivo pratite predstavu. Tada ćete zapamtiti svaki njen delić i ona će dotaći vaše srce. A to je cilj svake predstave. Ove nedelje u dečijem pozorištu igra se predstava Kupalica prnjalica za naše najmlađe bebice. Predstava počinje u 17 časova. Tako da imate dovoljno vremena kao starija braća i sestre da ih nahranite, uspavate i onda odvedete u pozorište. Biće vam zahvalni. U bioskopu Lipka ove nedelje, osim poznatih filmova, poput Mlečnog puta, u kom verovali ili ne, igra Monika Bellucci. A čak i ja znam ime ove poznate glumice. Prikazat će se jedan besplatni dokumentarni film. Zašto je propao rock'n'roll? Naime, učenik gimnazije Andrej Čuljak i njegov profesor Bogdanović stvorili su film uz pomoć raznih dokumentarnih emisija i snimaka. Pisali su tekstove, dodavali muzičke spotove kako bi prikazali zbog čega su kultura i umetnost u našoj zemlji pali na niske grane. Mi ih razumemo. I mi ovoliko majušni vidimo taj pad. Zbog toga se svim silama trudimo da vas ubedimo da se vratite u bioskopske i pozorišne sale. Zato danas u 16 časova pravac u Lipku. Ulaz je slobodan, tako da izgovora nemate. Svi smo gledali američke filmove u kojima ljudi zovu vatrogasce da spasu mačku s drveta. Ako ste se pitali zašto baš vatrogasce, možda će vam posle ove priče biti jasno. Kad je primio poziv u pomoć od vlasnika pobegle mace, policijski poručnik Dave Neto brzo se našao na licu mesta, a potom i na drvetu. A mačka? Mačka je izgleda gledala filmove. Uvrijeđena što po nju nisu došli vatrogasci, mačka se popela još više na drvo. A neustrašivi policajac je krenuo za njom. Uskoro se iz krošnje čuo poziv za pomoć. Dave nije znao kako da siđe. Posle nekoliko minuta smejanja, njegov kolega je pozvao vatrogasnu službu. Tako su njujorški vatrogasci spasili njujorškog policajca koji je spasio njujoršku mačku i dokazali da su nekada filmovi potpuno realni. Da li ste znali da komarci imaju zube? Komarac ima 47 zuba. Dostiže dužinu od 17 mm i težinu od 2,5 mg. U toku noći može da prevali destinaciju od 10 km bez pauze, a kreće se brzinom od 1 do 2 km na sat. Do sada je zabeleženo 3000 vrsta komaraca,
od kojih su većina prenosnici teških i opasnih bolesti. Pazite se komaraca, uskoro stižu. Da li ste znali da je kikiriki jedan od sastojaka dinamita, a često ume da izazove probleme i kada ga koristimo u ishrani? Od kikirikija možemo da dobijemo alergiju ili da nam napravi neke druge probleme. Eto, koliko god da je ukusan, treba se paziti. A da li ste znali da su naše oči od rođenja uvek istih dimenzija, ali da nos i uši ne prestaju da rastu? Uf, nadam se da nam još neće mnogo rasti nos, jer ako bude... Neće, ne brini, osim ako budeš lagala. Ako baš moraš, zapamti, stisni nos jednom rukom, ovako, i ne daj mu da se poberi, ovako. A šta vi gledate? Ovo uopšte nije za vas. Danas u 11 časova počinje trka za decu. Start je na velikoj terasi na Paliću. Vežbati je dobro, trčati je super. Najmlađi trče, a članovi porodice mogu da im se pridruže. Ovo je jedan od načina kako da se vratimo prirodi i nama se baš dopada. Ova aktivnost je mnogo uzbudljivija od svega što nam nude naši zatvoreni stanovi. Ovaj događaj je organizovalo sportsko udruženje Active Kids u okviru tradicionalne manifestacije kreativnog kluba Tron. Deca će trčati ili pešačiti 525 metara, a nakon dolaska do cilja dobit će zasluženu medalju. Program nije takmičarskog karaktera i besplatan je, a svi vi koji dođete bit ćete pobednici. Mi znamo da to već i jeste. Jao, Mico, pa ti si već zaboravila da nam raste nos, a mene to toliko brine. Ne brinite se, tražim ja rešenje. Izvolite. Izvolite. Hvala. Ljubi i pozdravlja vas ekipa. 1, 2, 3.